Golfa ne bih vozio u životu. Znači baš u životu ne bih vozio. Volkswagen kao auto. Evo i kako lep dan. Četvrtak ujutru. I svi su mi rekli da li je moguće da si tu pao zato što ljudima koji smatraju da sam arogantan, bezobrazan, drzak. I sad, da li je to jeres imati električni automobil i Porsche benzinac? Nemojte nositi G-Shock na košuljama i nemojte stavljati Tiger gume na skupe automobile, to jednostavno ne ide. I nemojte kupovati Golfa. Dobar dan, dragi gledalci, ja sam Aleksandar, vi gledate Alfa Adrenalin YouTube kanal. Pored mene se nalazi Strahinja Đorić, ili ti poznatiji kao Sat na ruci, moj brat u bukvalnom smislu. Strahinja, predstavi se našoj publici. I ja bih se predstavio kao stručnjak za satove i ljubitelj lepih automobila. I lepih žena, ali o tome ćemo drugog puta. Danas smo se ovde okupili u prvoj epizodi Alfa Cruz serijala. Sada ćemo se malo provozati i popričati o nekim aktuelnim temama, kako u Strahinjinoj sferi, tako i u mojoj. Da ne bi mnogo gubili vreme, ajmo ovde. Pitanje koje je najkontroverznije pitanje i koje nas sve najviše zanima, kako obezbediti Porschea sa 25 godina kao prvi automobil? Brate, to je pitanje koje mi rodbina postavlja, znači roditelji mi postavljaju da je to pitanje, šta je fora? Ja se razlikujem totalno od mojih porazera, od Lazara, Uroša i Nemanja, znači mi smo na četvorici smo najbliži, jedni dvojica su mi od strica porazili, Kizini klinci. I njima je uvek bila želja da imaju auto što pre. A meni je želja bila da imam što bolji auto kao prvi auto. Nebitno da ću ga uzeti sa 20 ili 30 godina. E, po toj filozofiji ja sam počeo već onako da razmišljam. Prvo, ne volim te trkalice koje oni vole. Znači, oni vole baš trkačka kola. Lazar ima Juga, ima Clio RS, oni su uzeli Colta CZT, znači baš sportska kola. Ja sam gledao RCZ-a i to mi je bio onako favorit i znao sam da je to budžet, koliko je tu, 7, 8, 9 hiljada evra danas. Tražio sam 2.0 HDI i hvala Bogu dragom da u Srbiji nema 2.0 HDI u dobrom stanju sa kilometražom manjim od 250 hiljada. I onda automatski kad sam skupio taj novac, nisam mogao da kupim auto koji sam htio i rekao, ajde polako da idemo sledeći korak. I onda kad sam skupio budžet od 15 hiljada, bio mi u fokusu Range Rover Envoc. Ali, nažalka je situacija da sa Range-ovima kvare se elektronika, gluposti. Ja vidim, brate, po ceni auto star 7-8 godina za 15.000 evra. Posavetuj me, klinci, sačekaj, naći ćemo ti mi auto. I Uroš mi šalje Boxstera, sećam se kao juče da je bilo, bio je 3. decembar 2021. Šalje mi Boxstera i kaže, ovo je auto za tebe. I stvarno, ja kad sam vidio, pošto ja više volim vintage style, znači starinske stvari, stare satove obožavam i stara kola volim mnogo. Kad mi je poslao ovaj auto kojem se sad ja nalazim, ja sam odlepio prvo sportski je, nizak, mali, mesta za dvoje. Kad sam vidio bež interijer, ja sam rekao mora da bude moj prvi auto. I onda sam krenuo da radim. Ali nisam ti pričao kako sam stvarao budžet. Budžet sam stvarao time što sam radio ono što u čemu sam trenutno najbolji, a to je recenzije satova, putovanja, nošenje, reklamiranje i sve ostalo. I to je nekako došlo samo po sebi. Kad imaš neki cilj, a ja sam imao cilj da ovo mora da bude moj prvi auto, kad sam ga vidio na oglasima, rekao moram da se skrpim. I nije mala stvar dati 20.000 evra za prvi auto. Kako? Pogotovo ne u 26. godini kada u ruci imaš samo 20.000 evra, razumeš, ja sam u tom trenutku imao samo tu lovu, nisam imao ništa preko, niti ništa ispod i bilo je da li dati sve što imam u ovom trenutku za jedan auto, rekao da vredi. Evo sad koliko ima, 6 mjeseci kasnije, ne kajem se ni malo, zato što ovo kao prvi auto bih svakome ko ima neki novac, malo veći budžet preko 15.000, da potraži nešto slično ovome, neće se pokajati. Vozio sam automobil koji su imali moji mama i tata, vozio sam njihov automobil, to je bio Renault Megane, onda sam generalno naučio da vozim. E sad, problematika kod ovog automobila je što ima 250 konja, što ima jak motor, može da povuče, lepo ide auto i onda verovatno ljudima bude u glavi, ko što si ti rekao, ako neko nenormalan sedne za ovaj auto, pogotovo što je zadnja vuča, nije vozi zadnju vuču do tad, može da nestane u prvoj sledećoj krivini da gasi. Ja sam imao tu sreću, sam naučio da vozim, jer otac je isto profesionalni vozač, vozio je trke ranije. Ja sam morao da odrastam u familiji gde si morao prvo da naučiš da voziš pa da hodaš. Normalno. Tako je bilo kod nas. I onda, što se toga tiče, kad sam seo u ovo i oni su znali, ja sam znao da neće biti nikakvih problema, evo, jednu kaznu sam popio.
za prekoračenje brzine s ovim automobilom i to nećeš verovati na Čukaričkoj padini na Uspradici. Sišao sam 98, ograničenje 50. A ne, ja spustio korak, napalio se to jutro, rekao i kako lep dan, četvrtak ujutro. I svi su mi rekli da je moguće da si tu pao zato što policija tu stoji 24/7, 365 dana. Ali ja to nisam znao. Imao sam strpljenja da ne kupim auto od 3000 evra, pa od 5000 evra, pa od 7000 evra. Znači, imao sam strpljenje da gradim neki budžet i da se moj ukus polako menja. I tu sam imao tu sreću da upoznam Srđana sa kojim trenutno radim i muzej. To jest, vodim njegov muzej i prodajemo luksuzne satove. Gdje je on isto strastveni ljubitelj 911-ice, ima prvu 911-icu i 67, 964, 997. I uz to sam nekako po tim uticajem i vidio koliko ovo lepo auto, šta je nešto što nije 50.000 evra, a mogu nekako da priuštim tom budžetu, ono sam vidio Boxster, još kad sam vidio u ovoj boji, rekao to je to. Tako da, savjet mladima, ako ja mogu da savjetujem nekog kada su kola u pitanju, s obzirom da imam jedan jedini automobil u 6 mjeseci tek u mom životu, jeste da ne žure sa prvom kupovinom. Jer uglavnom, 90% slučajeva u Srbiji prva kupovina automobila je katastrofalna. Baš katastrofalno. Ljudi kupe nešto za 2000 evra i posle se ubijaju u servisu kod majstora. Evo ja sam ovo platio 6 mjeseci, samo se vodim mali servis i registrovao sam automobil. Nikad nisam išao kod majstora, ne vidim, da ga ne ureknem, ali ne vidim. To se zove potrefiti. Ja kažem 100 puta, možeš da imaš znanje koliko hoćeš u automobilima, automobil isto kao ženu i lubenicu, možeš samo potrefiš. Samo potrefiš. Znači, imaš auto koji je perfektan u svakom smislu, onda dođu problemi neki, jednostavno nemaju da tako je. Što se tiče mog prvog iskustva, klasične vožnje automobila jeste Renault Megane 2.0, mislim da je to HDI. Pogrešit ću, već sam zaboravio davno je to bilo. DC, vjerovatno. Bravo. DC, eto koliko ja znam u kome. Ma, dobro, lagam. interesantan auto, bila lepa konjaža, nekih 120, na primjer, konja imao taj automobil. Nije bio preterano brzo, ali je bio lep, širok i lepo išao na putu. Znam da kad sam davao gas, mogao sam pretekniti svakoga, mogao sam da idem polako. Baš sam u tom automobilu naučio da vozim apsolutno sve. Tako da sam na Renault Meganu ispekao zanat svoje vožnje, a kasnije šta je došlo. Posle Burazer Lazar, što je interesantno, moj mlađi brat je uzao automobil pre mene. Znači, Lazar je uzao automobil sa 17-18 godina, to je uzao Juga, mnogo lepog Juga. I to je automobil koji sam drugi seo, krenuo sam to da vozim, da vidim malo kako to ide, međutim, shvatio sam da to nikako nije za me. Znači, ja prvo nisam lao da upalim onaj auto, nisam lao da ubacim u brzinu, gasio mi se non stop, znači to je baš onako automobil za... Hardcore. Jeste strogi ljubitelji, onda sam ja shvatio da meni treba nešto novije, da ne treba neka filozofija paljenja i vožnje. Ja bi bio kao onaj klip, to su snimali, ne znam ko je to ranije snimao, sa poznatima koji voze dobro kola pa im daju keca da vozi. Da. Aca Lukas i Dara Bomar. Ja bih tako prošao sad da si mi doveo. Bukvalno bi bilo tako. Dobro, ti si sofisticiran čovjek. Kad smo kod toga da si pogodio, potrefio auto, onda si potrefio i poslovni potez da iz državne firme odeš u privatnike, odnosno da kreneš YouTube-om i full time da se baviš satovima. Da li si se pokajao zbog toga i zašto ne? Postavio pitanje i dao odgovor na isto. Da. U samom startu kad sam odlučio da dam otkaz u firmi u kojoj sam radio, da se ispišem sa master, iako sam završio osnovne studije na saobraćajnom fakultetu, ja sam u samom startu znao da to ne može da bude promašaj, jer idem, doduše idem u nepoznato, ali idem u vode koje mi interesuju. Idem u vode u koje ne osjećam pritisak, znam da sigurno šta god uhvatim da radim neće mi biti preko glave, neće mi biti dosadno i naporno. Ja sam to negde pokušao da objasnim mojim roditeljima, jer u samom startu kada dete koje je završilo fakultet ima siguran posao u državnoj instituciji, želi da da otkaz da se ispiše sa fakulteta, to je njima bilo ono, ne dolazi u obzir, ali sam onda objašnjavao, mene ovo ne interesuje, u tom Triglavu mi je bilo lepo, ali ja ne vidim sebe da narednih 20-30 godina, ako god ima do te penzije, radim na tom mestu. I povukao sam taj potez, zahvaljujući Srđanu kojeg sam spomenuo, on je otvorio muzej radnju gde sam ja sad upao, vodim celu radnju, bavim se prodajom i snimam sadržaj o satovima. I kada sam, prvi godinu dana je bilo stvarno teško, ne mogu da te lažem, zato što sam otišao totalno nepoznato. Prvo, vode u koje sam uplovio tada su bile neistražene totalno, kod nas nije postojala radnja tog tipa koji je on otvorio, da je prodavnica polovnih satova, luksuznih satova, to je prva radnja ovog tipa u jugoistočnoj Evropi, na Balkanu sigurno.
Druga stvar jeste ko će danas da živi od YouTube-a, pritom snima o satovima koji u samom startu nikome zvuči katastrofa. Ko snimaš o satovima, hoćeš da živiš od toga. To je bila druga stvar. I treća stvar je što sam se odselio u samom startu. Žalno sam otišao iz Sremčice u kojoj sam živo sa roditeljama, otišao sam u grad, tamo gde nam je lokal u Pijačani na ulici, tu sada i živim. Izašao si iz comfort zone, što se kaže. Totalno sam iz comfort zone izašao, ostavio sam, znači tad sam imao na raspolaganju i bratov automobil i od roditelja automobil, znači otišao sam u grad, da nisam imao apsolutno ništa osim kirije za stan i posla koji ne znam da radim, a hoću da ga radim. I jebio, kada žen nešto baš želiš i imaš neku viziju kako ćeš ti izgledati za 3, 4, 5 godina, to jednostavno dolazi samo po sebi. Ja to onda pričam ljudima da mi pare sada nisu prioritet kada radim neki posao. Pare su bile prioritet u prvi godinu dana jer sam morao da zaradim, da preživim, da platim kiriju, da imam da, razumeš, da mogu da odim da jedem nešto. Ja ne znam da spremam, to je interesantno. Ne provodim vreme kući, ne spremam apsolutno ništa i onda ja moram da idem po nekim menzama, restoranima da bih jeo. I da meni samo startu treba mnogo više novca nego nekom ko zna da spremi nešto. I prvi godin dana je bila borba i onda kada sam izašao iz toga i napravio sat na ruci da izgleda kako treba, kako sam ja to zamislio sam startu i sada izgradio sajt, kažem ljudima, novac mi nije prioritet uopšte. I kada dođeš u taj mindset, odnosno stanje uma, da ne razmišljaš o lovi, da ti je lova prioritet, sve dolazi onda na svoje i sigurno ćeš u nekoj projekciji u narednih 3-4 godine zaraditi ogromnu lovu, ako radiš ono što ti interesuje, a radiš ga na pravi način. To je ono što i tebi bih možda eto dao savjet iz tog ugla, jer to sam osjetio na svojoj koži i sigurno mogu ti kažem da je tako. Ako odstraniš novac kao zaradu u samom startu i fokusiraš se na kvalitet i ono što ti možeš da pružiš tvom poslu, svom biznisu, sigurno ćeš u narednih par godina odjednom krenuti zarađuješ veliku lovu. I mnogi ljudi tu greše kada započnu svoj posao, u samom startu im je samo fokus na zarade, novac, zarade, novac i onda nemaju nikakav progres godinama u koje dolaze. Ako se odstraniš lovi i fokusiraš se na ono što ti možeš da pružiš svom biznisu, veruj mi da nema šanse da ne zaradiš lovu. Baš nema šanse. Iako kažem ti, živimo u zemlji u kojoj svi govore nemaština je, jeste svestan sam i te situacije, to je neka druga strana priča koju neću da potežem, ali ako se fokusiraš na sebe i na ono što ti želiš da radiš i probiješ ga na neki način, nema šanse da ne uspiš. Kad smo kod novca, moram jedno pitanje da ispuštujem mog kuma Marka, kojeg ovog puta pozdravljamo. Možda. Da li si osetio naklonost dama lakog morala ili ti sponzoruša onog trenutka kada si seo u Porschea? Nisam. Nisi? Nećeš verovati da nisam. Znaš zašto? Zato što prvo možda ovaj auto izvao nekom starom, možda ne, ali imam devojku, to je prva stvar. Ja sam veran i ozbiljan momak. Dobro, pošteno. Što se tiče takvih stvari, ne. Šta sam osetio? Osetio sam interesovanje žena u smislu da kad prolaze putem, vide možda mene da stojim na semaforu ili da mi je spušten krov. Kad je spušten krov, auto je tri puta atraktivni, sad ćemo da spustimo krov. Tri puta je atraktivni i vidim da se devojke okreću, da gledaju automobil, da međusobno komentarišu, ali da sam osetio da mi priđu devojke i devojke ne prilaze, mislim to, bar se meni to ne rešava. Nisam osetio direktno da mi devojka priđe i da hoće da sedne, možda da se vozi ko što ima oni gold digger prankova po internetu. Ja to nisam osetio, ali kažem ti, vidim da auto izaziva komentare i skretanje pažnje kod svih uzrasta i dama i muškog pola. Ali kažem ti, dame baš obraćaju pažnje jer je atraktivan je auto koliko toliko. Pa kako ne, pa ja imam ovaj te... Ali kum, hvala kum, ovom trik pitanju. Da. Nisam se dao prevariti. Onda idemo još jedno, kad smo kod kuma, a to će ujedno i nastaviti ovaj sledeću temu. Da li se kupaš sa Rolexom? Da. Da? Da, ali leti. Kada sam na moru, kada sam u bazenu, ovo leto sam ga testirao prvi put. Nisam smeo, jednostavno, iako znam koja je vodootpornost i kako Rolex klasifikuje, tako je, to je amin. Nisam htio da se kupam s ovim satom. I onda mi je negde bilo, ne mogu da kažem, strah da se kupim, ali sam kontaktirao drugara koji ima isti ovakav model i pitao ga, jel se kupaš sa satom? On mi je rekao, slobodno, nemaš nikakvih problema, zavrni krunicu i tuširaj se, idi u vodu, bazen, i od tad sam stvarno celo leto probao sa satom.
to je to. Ali ja u kućnim uslovima nikada. Znači, na primjer, to moj otac radi, ne skida sat kada se tušira ili kada pere ruke, nešto radi. Ja kad dođem kući, prvo što uradim jeste da skinem sat sa ruke. Ja u kućnim uslovima sat ne nosim, tako da nema šanse da se okupam sa satom na ruci. Baš nema šanse. Ljudi, čuli ste, nemojte da se kupate sa satovima. Nema potrebe, jednostavno, izvinite, nema potrebe da se kupaš u kućnim uslovima sa satom na ruci. Baš nema. Kad si na moru, onda je ok, jer glupo da ga skineš, ostaviš na plaži, neko će sigurno da ga uzme. Ali kad se kupaš kući... Kad smo se već dotakli teme Rolexa, da li misliš da si ostvario onu prvu etapu, što se kaže, svog nekog životnog cilja, kada si uspeo sebi da obezbediš Porsche kao prvi auto i Rolex kao sat, kao takav, kao tvoj san, recimo san svih ljubitelja satova? Jesam, ne mogu da lažem, jer da mi je neko rekao pre 3 godine da ću u 26. godini, pre 3 godine kada sam tek počeo da radim u Triglavu, znači završio fakultet, da mi je neko tada rekao da ću za 3 godine od tog trenutka imati prvi automobil, da će to biti baš ovo i da ću kupiti Rolex, nebitno koji je, nebitno što sam uzeo najtraženiji model prošle godine i ove godine, ne bih verao apsolutno nikom, baš ne bih verao. I hvala Bogu da se desilo tako nešto, jer sam svojim trudom dokazao da mogu da kupim stvari koje nisu pristupačne velikoj većini ljudi, ali sobstvenim radom može doći do toga. Kad smo sve dotakli teme satova, zanima me tvoje mišljenje, pošto sam u početku primetio da nisi bio ljubitelj Hublot satova, ili ti Hublot satova, kako naši ljudi vole to da kažu. Da, ali se negde kroz vreme tvoje mišljenje, čini mi se, promenilo u vezi tog sata. Promenilo se moje mišljenje prema Hublotu zato što sam onda dobio priliku da nosim te satove. Ja sam do nekog trenutka u vremenu komentarisao te satove na osnovu klipova na internetu i iskustva drugih, što nije dobro. Počeo sam da ih nosim kad sam počeo da sarađujem sa maestrom i onda sam shvatio da ti satovi nisu toliko loši. Pričamo o novitetima. Poslednje 3 godine Hublot je napravio mnogo dobrih marketinških i tehnoloških i inženjerskih poduhvata, naročito sa tim novim Uniku kalibrom koji ima rezervnu snagu rada od 10 dana. To je sat na ručno navijanje sa rezervom od 10 dana je ozbiljan korak u svetu satova, naročito tog luksuznog dela. Tako da vidim, predviđam da će negde Hublot zajedno sa Zenitom, koji ove godine pokidao tržište sa prodajom satova i sa novitetima, stvarno jedan možda od brendova koji je najviše iznenadio na tržištu, vidim da će i Hublot sa njima nekom trenutku isto doći u taj rang ozbiljnijih satova po prodaji. Tako da imao sam loše mišljenje, ali sam na osnovu drugih gradio to mišljenje, što, kažem ti, nije dobro. I onda sam nakon vremena provedenog sa Hublotom na ruci shvatio da su to dobri satovi. Nemoj se žišiš samo zbog ovoga, vidite, kupiš kabrio, voleće te glava posle svake. E, to je bilo još jedno pitanje koje je kum postavio, ali nisam teo da ga kažem. Leti ne može da se voziš, opalite sunčanica, zimi ti hladno za glavu. To je. Tako da nije baš toliko bajno imati kabrio. To je to. Šta misliš o Volkswagenu ili ti najpopularnijem automobilu na Balkanu, Das Auto, naj? Iskreno, to znaju moji burazeri, slali su mi 100 puta neke golfove, oglase, golfa ne bih vozio u životu. Znači, baš u životu ne bih vozio. Volkswagen kao auto, top, ja bih vozio Arteon, to mi je ludilo auto, na primjer. Ali, kada vidim golfa, naježim se, meni to auto, mogu da komentarišem, jer ovo komentarišem svoj lični ukus, ali to ne mora da bude ukus nekog stručnjaka, jer svakako za kola nisam stručnjak. Meni je Golf bezličan automobil. To mi je automobil koji nema neku prepoznatljivu liniju. Neki će reći da je, u stvari, ima najprepoznatljiviju liniju, ali meni je toliko bezličan automobil da šta god uradim na tom Golfu, on meni izgleda katastrofa. Znači, da li je on sportski, da li je R, da li je GTI, da li je GTD, da li je neko ludilo, meni taj automobil ne izaziva nikakvo uzbuđenje kad ga vidim. Jeste to brzo automobil, ludilo, ima ga moj druga kolega iz Triglava, ima isto Golfa. Ali je i dalje Golf, šta god da mu urodiš. Ali je dalje Golf, ja ne znam kada je Buđi uložio u njega toke pare. Ali je dalje Golf. Da, to je... Pitam me za neki drugi brend, ajde da ishvalim nešto. Ajde da vidimo nešto, recimo Audi, da. Može, Audi, obožavam. Sada mama i tata imaju Audi A6 3.0. Koje godište? Strašan automobil, 2007. Znači, baš je ozbiljan auto. Kad idem neka dalje putovanja, uzmem, na primjer, od njih automobil, pliva po putu, to je lađe. Da. Stvarno, A6, pošto ti imaš A6 i... A6, C7, da, 2014. Toko.
Ti možeš prvi da posvediš tako je, automobil. Da, ja sam oduševljen Audijem i kada bih uzimao neki automobil kao daily, jer ovo ne mogu stvarno da vozim kao daily, razmišljao bih o nekom Audiju sigurno. Da, i o Fići sam razmišljao, obrtu. Uf. Onda opet uzimam mali automobil koji je tvrd, da mora da uzem nešto ili neku lepu limuzinu, tako da najvjerovatnije ćemo se savjetovati uskoro. Obavezno, obavezno. Kad si se dotekao Fiće, Italijani, šta misliš o Italijanima? Meni su Italijani ludilo. Prvo, italijanski stil svega je onako maksimalno lep i gospodski. Fiće obožavam, drugar je sada uzeo Alfu Giulio Quadrifoglio. Uf. Vozio sam s tom automobilom, to jest nisam se još vozio, sedeo sam. Ali to, auto je ludilo. Znaš kako izgleda? Ja obožavam taj italijanski stil. Njihova estetika automobila je meni mnogo lepša od Nemačke, osim Porsche. Porsche je neka druga linija nemačke estetike. Ali Fiću bih vozio. Znači, Fiću sam gledao, isto sam bilo neko konkurenciji kao prvi automobil, pa kad sam skupio veći budžet, bilo je kad ja oduzmem Abarth. Ali nikad se, na primjer, nisam vozio u Abarthu i ne znam kakav je to automobil. Svi mi kažu da je to mnogo tvrda, se visoko sedi, da mora baš da se nađe pravi primjer da bi ti bilo lepo u njemu, tako da sam brže bolje i zaboravio. Evo da obećamo ovom prilikom, nabavit ćemo nekog Abartha, pa će neka naredna epizoda biti u ovaj istom. Kaži mi šta misliš, odnosno, koji ti je dream car? Da kažeš sad, nebitan budžet, koji ti je dream car? Ja obožavam Lambo... Da li se kaže kontaš ili kantaš, kako god, ali to mi je onako dream car. Ja to model sam držao na desktopu godinama. Pre svega Lamborghini kao brend obožavam, to mi je broj jedan. Kao što mi u satu ima to Vacheron Constantin, to mi je u kolima Lamborghini. I pored tog automobila koji je realno nedostižan, meni je ludilo Gallardo. Da. Gallardo mi je mnogo lep, sad je moj drugar uradio recenziju jednog Gallarda, ovaj će da skrene 100%. Da. Uradio recenziju Gallarda i mogu ti reći da mi se mnogo sviđa automobil. Nije praktičan, to je automobil koji ne možeš da voziš kao što ga se ti i ja vozimo, kao što vozimo ovaj automobil, ali to mi je neki realni dream car. A ovih od nerealnijih realno ne razmišljam mnogo, ali ja ti sviđu mi se mečke, ona 300 SL, ona od par miliona evra. Mislim, kome se ne sviđa ta automobil, ali volim vintage. Kaži mi, pošto voliš vintage, šta misliš o električnim automobilima ili ti ovim modernim koji su... Iako volim vintage, ne otpisujem savremeno, znači ne otpisujem nikako, pogotovo ne električne automobile. Šta više, mislim da bih uzeo električni automobil, jer sam vozio i trojku. Praktičan automobil za grad, visok je, lepo se vozi, sam koči, znači auto je bomba, ne čuje se i mislim da bih možda za daily i uzeo električni automobil za Beograd. Za Beograda. Tako da ne bežimo od toga. Sad, kakva je naša infrastruktura, kakvi su naši punjači, jer vidim da dosta ljudi imaju problem sa punjačima, pune po tržnim centrima i kako gde stignu. Kada se ta infrastruktura malo pojača, možda u narednih 5-6 godina, verujem da ću sigurno preći na jedan električni automobil u kolekciji. Sad, da li je to jeres imati električni automobil i Porsche benzinac? To je ono, sedeti na dve stolice, tako ja treba. Ja sam poznat po tome da miksujem različite upuse, ja tu nosim najsavremeniji Rolex, a sutra ću da kupim Rolex iz 30-ih, tako da mislim da nema poente to, ne znam, stavljati u neki problematičan kontekst, mogu jedna i druga stvar da dozvoljati. Koji su sledeći planovi za sat na ruci, za cijel tvoj životni projekat, ako ga tako možemo nazvati, i šta ljudi mogu da očekuju od tebe u budućnosti? Jeste životni projekat, mislim, sad sam se toliko udubio u sat na ruci da počinjem da ga posmatram kao biznis. Do sad mi je bilo uživanje, zezanje, pre svega kao idemo, plasiramo sadržaj na YouTube i to je to. Sad sam počeo posmatram sat na ruci kao biznis, otvorio sam sajt satnaruci.com. To je prva domaća savremena platforma na kojoj ljudi mogu da čitaju sve svetske vesti uživo. Znači, kako se nešto desi u svetu satova, to se na Sat na ruci prenosi u roku 24 sata. Znači, imamo sveže informacije iz celog sveta, prate se trendovi, rade se najbolje recenzije. Naše recenzije se razlikuju od recenzija drugih sajtova na našem jeziku jer su subjektivnog karaktera. Znači, recenziju na našem portalu ćeš videti samo ako je neki od autora imao taj sat u svojoj kolekciji i može lično iskustvo da ti prinese o tom satu. Nećemo pisati recenziju ukoliko vidimo tek tako sat na internetu. I to nas mnogo razlikuje od drugih. Sam status smo odmah odskočili i hoću da sajt stane na noge. To mi je neki plan za narednih godina na nas. I za kraj imam jedno iznenađenje za Strahinju i za vas. Moju kolekciju satova sam doneo da vam iz prve ruke najbolji, najpopularniji youtuber
iznese svoje mišljenje. Sad ćeš dobiti recenziju, ali budi spreman na kritike na dobre komentare. Normalno, uvek. Šalim se. Pre svega, drago mi je da si odabrao Tissot. Tissot je jedan veoma kvalitetan brend, pa jedan od najboljih brendova između 500 i 1500 evra danas. Ono što malo ljudi možda zna i nije vidjelo Tissotovu kutiju, mnogo je dobra, sa zadnje strane kutije se nalazi brošura o istorijatu, o tvojom modelu, o svemu što treba da znaš u ovom satu, a unutra se naravno nalazi sat. I ni manje ni više odobro si Tissot Seastar. Ovo je Seastar 1000 i sa automatskim mehanizmom, bravo. Nisam mnogo pričao na mom kanalu, vidi što bih mogao da promenim, o two-tone satovima. U suštini to su čelik zlato satovi, kao što ovo je ovde. I, pozivaj, imamo isti zlop. Lepa je dimenzija, pohvalno je što si odabrao Powermatic 80, odnosno automatski mehanizam na ovom satu. Veoma je dobra rezervna snaga rada i ova čelik zlato kombinacija u ovom satu daje i elegant notu i onu notu sportskog. Tako da ovaj Tissot jeste najuniverzalniji sat koji možeš da kupiš sigurno za tih 700-800 eura koliko vam košta, mislim, u radnji. Tako da, za to bravo, a vidim da po tom drugom satu da voliš veće satove. Naprimjer, ovo je neka gornja granica za moj zglob. Da vidimo šta kažeš za drugi. Ovo je trkački. Mislim, ide u kompletu s onim što se ti baviš i ono što propagiraš i što voliš. Ide uz tebe i ovaj T-Race, koji je pravi sportski sat u pitanju hronografa, ali ovo je kvarcni model. Tako da je dobro da si napravio balans i kvarcnog i automatskog. Verujem da ovaj je došao posle ovog modela, ili ne? Ovo je došao. Prvo automatik, pa onda kvarc. To je interesantno, da si prvo posegao za automatikom, pa onda za kvarcom. Onda verujem da je ovde presudio dizajn, a ne mehanizam. Samo dizajn, ekstra sat, znači ima elemente poput kočnice, pneumatika, sve savršeno, onako lepo baš kako ovaj. Eto, krivo mi je što nije automatika, ali eto, dobro je imati i kvarci automatik. Dobro, ali ako imaš drugu stvar koja ti sviđa kod njega, onda je sasvim okej. Okay. I treća sreća, najbolja orijenta. Ne bih rekao da je sreća. Jel moglo bez ovoga? A nije moglo bez toga. Šalim se, kako bez G-Shocka? Ljudi koji mene prate, a sad će ovo možda gledati više ljudi koji vole kola, znaju da ja nisam neki ljubitelj G-Shocka, pre svega zbog dimenzije, jer vidite, ja nosim sat od 36 mm. Ali, ako nekada dođem u situaciju da preporučim srednjoškolcu neki sat, to je onda G-Shock. Za budžet koji ima svaki srednjoškolac u Srbiji, 100, 150 do 200 evra, ovo je odličan sat, može da izdrži sve. Dobar je za manje više sve prilike, osim za elegantne prilike. Znači, nikako nemojte da sam vas vidio da nosite G-Shock na košulju. To je jedna velika katastrofa i verujem da i ovaj sat tebi došao isto u tom nekom periodu srednje škole. I do četvrtog razreda srednje škole i to je to. Sa tim obeležiš taj srednjoškolski uzor kad si klinac pod navodnicima, onda kad krenu ozbiljnije stvari, uzmeš ti svoj i veruj mi, ovo je sad za ceo život. Svojim nisi pogrešio. Nisi ni svojim pogrešio, ali not my cup of tea. Ne priliči mi godinama. Sad, nek nasledi neko drugi. to je to. Dakle, zapamtili ste, nemojte nositi G-Shock na košuljama i nemojte stavljati Tigar gume na skupe automobile, to jednostavno ne ide. I nemojte kupovati Golfa. Ubiće me ljudi zbog ovoga. Ljudi. Ali, šta da se Golf, radi? Šta, kakav Golf? Seci. Ljudi, vidimo se, hvala vam na pažnji, ovo je bila prva epizoda, nadamo se da će ih biti još mnogo i u budućnosti, ono što možemo da vam obećamo i Strahinja i ja, kada budu bile nove epizode sa nas dvojicom, da će oni imati još skuplje kola, a ja još skuplje satove. Vidimo se i budite dobri. Ćao!